Poštovani gledalci, dobroveče. Gledate televiziju Jagodina, termin televizije Jagodina, a naš i vaš večerašnji gost je gospođa Slavica Dejković, predsjednik inicijativnog odbora stranke Zajedno za Srbiju u Jagodini. Gospođo Dejković, dobroveče, dobrodošli u studio televizije Jagodina. Dobroveče. Evo da počnemo, kako bi rekao naš narod, iz početka. Prvo malo da čujemo šta je to novo kada je u pitanju stranka Zajedno za Srbiju u Jagodini. Pa evo, novo je da smo se mi prvi put predstavili građanima prošlog četvrtka. Imali smo jednu vrlo uspešnu tribinu u sali Pomoravskog okruga, na kome su bili prisutni uglavnom simpatizeri stranke i ciljna grupa su uglavnom bili apstinenti. Znači, njih smo zvali, bio je gost predsjednik naše stranke Dušan Petrović, on je posle toga nastupio i na televiziji Palma Plus, u emisiji Politikon, tako da je imali smo više prilika, rekla bih, u toku večeri da u jednom neposrednom razgovoru sa građanima i sa aktivistima stranke i sa građanima Pomoravlja preko medija, jel, da predstavimo naš program, ono zašto ćemo se u narednom periodu zalagati. Mi smo imali izbornu skupštinu 15. marta u Sava centru. Izabrano je ono najuže rukovodstvo. Dušan Petrović je izabran za predsjednika. Izabrane su još tri potpredsjednika. To su Srđan Srećković, Miodrag Đidić, to je advokat iz Kruševca i Boško Ristić, advokat iz Niša. E, odlično, kada ste rekli apstinenti, dolazili su da nas slušaju apstinenti. Koliko je tih apstinenta u Srbiji koji mogu, a ne odlučuju? To je, rekla bih, najveća tema za razmišljanje svih političara. I, rekla bih, i vlade, i predsjednika, i svih mislećih građana, jer to predstavlja najveći problem s kojim se suočavamo zadnjih, pa rekla bih možda i više od deceniju, jer ni 50% Srba bira ljude koji prosto stvaraju istoriju Srbije, novu istoriju Srbije. Više od 50% ostaje u kućama, više od 10 godina i u jednom stanju, rekla bih, bezvoljnosti, straha ne pred ljudima, nego straha pred životom. U strahu kako će prehraniti svoje porodice, kako će izaći na kraj od prvog do prvog. Nekako čini mi se malo nezrelo ponašanje, složit ćete se sa mnom, jer izborni dan je mesto i vreme kada se donose odluke. Mi smo se borili da se ljudi biraju, da se vlade biraju, da se predsjednici biraju na jedan demokratski način. I na toj činjenici smo vrlo ponosni da se više nikada, nadam se, u Srbiji neće menjati vlast na ulici. Znači, svako onaj ko ostane kući nema više prava da kaže da mu je teško, jer jedini način da promenite svoj život jeste da tog dana izađete i zaokružite ono što mislite da je za vas najbolje rešenje. Mislim da je mnogo bilo tih šumova u političkoj komunikaciji, da tako kažem, da su sve stranke nudile isto, da su se ljudi nisu smenjivali, evo recimo konkretno ja jako dugo trajem na lokalnoj političkoj sceni. Prosto, kako vam kažem, narodu je u toj bici države da okrene kurs napokon prema zapadu, jer posle 200 godina napokon su se Srbi složili i rešili da okrenu kurs za potpisivanje Briselskog sporazuma, više u našoj zemlji ništa nije isto. Znači, mi smo pre toga više od 10 godina imali prosto raspolućen mozak. Pola Srbije je htelo da ide, da se udružuje sa zemljama istoka, a pola sa zemljama zapada. U svo uvažavanje i pravoslavnog bratskog naroda Rusije i svih pravoslavnih naroda, mi smo sada u jednom posebnom trenutku se i snima ova emisija, jer je veliki četvrtak, tako je, ide uživo, danas je veliki četvrtak, idemo u susret najvećem hrišćanskom prazniku i prosto je, kako vam kažem, mislim, prosto u tom vremenu se najviše i bude ta osjećanja. Svi srcem stojimo uz veru i uz te bratske narode, ali prosto realnost je da mi živimo u srcu Evrope, da je Srbija u centralnom regionu. I da nam oni nekako okrenu leđa kad je nama najteže.
Pa sad, mislim, to manje više istorija neka piše o tome, ali nekada emocije odlučuju više od razuma, ne bi trebalo. Znači, kada se donose tako suštinske važne odluke, trebalo bi racionalno i razumski da se odluči. Mi smo u srcu Evrope, mi smo okruženi zemljama koje imaju standarde kojima smo se mi već uveliko, rekla bih, približili, jer smo na pola puta, ovaj pola pregovaračkog procesa smo završili, i ono što se desilo posle tog, ponavljam, potpisivanja Briselskog sporazuma jeste da je, ja mislim da u Narodnoj skupštini Republike Srbije trenutno ima samo jedan poslanik od 250 koji nije baš načisto na koju je stranu, da li na rusku ili da li orijentisan prema Briselu, ali prosto to je jedan nacionalni konsenzus. I ako me pitate da li sam srećna zbog toga, kad biste me to pitali, ja bih rekla da jesam. Paradoksalno zvuči, ali što reče neko, koga je briga da li je mačka crna ili bela dok lovi miševe, dok naša zemlja ide u pravcu za koji smo se borili. Ja bih mnogo više voljela da je politička opcija kojoj ja pripadam da uvede zemlju u Evropsku uniju, ali... A ne ova druga koja je prepisala nešto od vas? Nema veze, mnogo je bolje da oni prepisali od nas nego da smo mi prepisivali od njih Karlovac, Karlobag i Virovitica, i da smo se borili za veliku Srbiju. Prosto, kako vam kažem, mislim, dosta je više tih podela, mnogo je malo Srba ostalo da bismo se mi mrzeli međusobno. Dajte da se sučeljavamo ovako u televizijskim emisijama, da se borimo argumentima i idejama, a ne da se borimo jedni protiv drugih. Rekli ste da, eto, niste vi, u stvari ja to konstatujem, stranka Zajedno za Srbiju nastala praktično iz Demokratske stranke. Kakve su tu razlike? Pa ja volim da to kažem i bez da me pitaju. Prosto, Demokratska stranka je naša kuća, odakle smo većina funkcionera stranke Zajedno za Srbiju potekla, i o Demokratskoj stranci sve najbolje. Ne dozvoljavam niko ni da priču u mom prisustvu ružno. Znači, mi smo se sa Demokratskom strankom razišli programski, nikako drugačije. Znači, šta ova je to polovina, što nije štimalo? Pa nije štimalo zato što se nismo slažili sa programom tada izabranog predsjednika Dragana Đilasa. Mi smo smatrali da smo mi već dovoljno učinili sa približavanjem zemlje Evropskoj uniji, da sada o potrebi približavanja i o potrebi uključivanja u tu evropsku porodicu naroda već i vrapci pričaju, i da nije baš adekvatno da sad tu priču ponavljamo. Već smo dosadili narodu da moramo da promenimo ploču i da vidimo sad, kad smo već to ubedili narod da je to, tamo nije sve da cveta cveće i da je sve da teče med i mleko, ali ne postoji ništa bolje. Ne živi se nigde u svetu bolje nego u zemljama Evropske unije. Kad god neko od gledalaca naši koji nas prate večeras, kad god razmišlja šta je bolje, neka razmisli gde bi otišao da radi i da živi. Ja ne čuh nikoga da je otišao voljno da ide u Bugarsku, koja je sad, by the way, U Evropskoj uniji, ali da je otišao negde na zemlje istoka da tamo radi i da bi voleo tamo da živi. Svi nešto se trude da odu u Nemačku, Austriju, Švajcarsku, Francusku, i svi kažu da im je tamo bolje. Niko se ne vraća od tuda. Niko ne želi za Rusiju. Pa, mislim, odlaze ljudi preko svojih firmi trbuhom za kruhom, ali svi volimo da odemo tamo i da uživamo u istorijskim nekim bogatstvima, u tradiciji i svemu onome što Rusija može da pruži kao zaista riznice jedna svetske kulture, da tako kažem. Ali niko od nas, što bi ja rekla, Ruse volimo, ali želimo da živimo kao razvijene zemlje zapada. Šta je to što programski novo, a što programski nije, je novo to što, da smo, a što nije bilo do sada na političkoj sceni? Nije bilo sceni. Na političkoj sceni to da mi sada imamo obavezu da idemo korak dalje, a to je da zemlju regionalno uredimo po modelu kako su uređene moderne zemlje razvijenog zapada. Šta to konkretno znači? To znači da moramo da mi se zalažemo za promenu ustavnog uređenja, i ta činjenica nije prošla na Skupštini
demokratske stranke tada, iznešena je bila, ništa od ovoga o čemu ćemo pričati večeras nije novo. Mi smo o tom programu i o potrebi promene politike pričali na stranačkim telima u demokratskoj stranci. Demokratija je volja većine, taj program nije dobio adekvatnu većinu. Mi smo smatrali da mi kao neko ko je možda svesni deo društva koji vizionarski gleda više godina unapred, da mi moramo da budemo eto na čelu kolone, da sada zagovaramo neke nove procese koji će dovesti do toga da Srbija ima pored Beograda i Vojvodine i region centralne Srbije, odnosno uže Srbije, kako se to kaže u narodu. Zašto je to važno? Taj termin decentralizacije, regionalizacije, regioni, to je toliko potrošeno u narodu i mislim da u startu kod prosečnog čoveka izaziva otpor. Zato što je dosta grubo korišćeno i rekla bih manipulativno. Svi su pričali o tome, a niko nije imao stvarnu želju da to uradi i kad se malo ono zadre u suštinu, svi koji su zagovarali decentralizaciju i neku potrebu da što više ljudi odlučuje o nečemu, svi su voljeli da se ta decentralizacija završi do njih. Znači, gradonačelnik Beograda da to bude do njega, ali da on dalje odlučuje, predsjednik vlade Vojvodine da to bude do njega pa da on dalje odlučuje, ali ono što nas razlikuje to je da 52% stanovništva, nećete verovati, živi u ovom delu Srbije. 52% stanovništva zavisi od odluka koje se donose u Beogradu. Između ostalog i vaša sudbina je odlučena u Beogradu. Zašto bi ja trebala da budem talac toga i vi da Skupština narodna donosi odluku da li meni u Jagodini treba lokalni mediji? Meni treba i ja zaista svim srcem podržavam glavni grad i podržavam i razvoj Beograda i Beograd na vodi i Beogradsku hroniku, ali ja volim da čujem šta se dešava u Međureču, šta se dešava u gradu, da li je neko dete dobilo neku nagradu, neko priznanje, ko se ovde kandiduje za lokalni parlament, ko treba da predstavlja moje interese, šta ja kao lokalna odbornica radim za interese građana. Znači, sve je to važno, a sve to upravo zbog toga što smo tim ustavom ograničeni, mi nemamo mogućnosti da ovde donosimo takve odluke. To je jedna stvar, druga stvar je izborni zakon. Sve dok ne bude promenjen izborni zakon, što je opet tema ustavne... Ne, čini mi se malo da se u Srbiji često menjaju izborni zakoni. Kada ćemo jednom dobiti... Nije se promenio jako davno. Znači, još mislim da je Milošević doneo zadnji izborni zakon. Sve dok se ovako biraju ljudi, znači građani će još više biti razočarani, jer prave se izborne matematike posle završetka izbora, da mislim glasate mačku u žaku, da glasate jedno, a onda u krajnjem proizvodu dobijete koaliciju koja deluje u kampanjama potpuno nemogućom, jer smatra se da te dve opcije je nemoguće da se slože, ali kada se prave posle toga te matematičke kalkulacije, kad se pravi matematika za većinu skupštinsku, onda nekako brzo nađu dogovor i onda to naravno tera ljude u abstinenciju jer se osjećaju prevarenima i s pravom se osjećaju prevarenima. Mi se zalažemo da se glasa, da sistem većinski i proporcionalni da se napravi, pa da se onda glasa neposredno za čoveka. Da kada vi glasate za mene i ja sad, evo i večeras ću davati neke izborne obećanja kao lokalna političarka, da sutra dan imate potpuno pravo da me pitate na ulici, čekajte, vi ste jedno pričali, a sada pričate nešto drugo. Znači, jedno ste obećavali, a sad to ne radite. Zbog čega? Znači, ključne stvari koje karakterišu stranku Zajedno za Srbiju, to je taj evropski put o kome sam pričala, mi nemamo dileme sa orijentacijom, mi smo potpuno prozapadno orijentisana stranka, samouprava,
U smislu, to jako zazvuči onako kao samoupravljanje, kad se kaže. Da, nema baš to. Ali ne postoji bolji termin. Samouprava znači da se uključe milioni ljudi u donošenje odluka. Mi zagovaramo da se svi budžeti i lokalni budžet da se donosi tako da svi učestvuju u kreiranju lokalnog budžeta, svi predstavnici mesnih zajednica, da porezi na imovinu ostaju u mestima odakle se ubiraju, da to bude osnov da posle toga ljudi odlučuju šta će s tim parama. Mi, rekla bih, od Miloševog formiranja Srbije od pre 200 godina državu doživljavamo kao narod, kao nekog neprijatelja. Znači, samo razmišljamo kako možemo da nešto ne damo, da nešto uzmemo od države, kao da nam je prirodni neprijatelj. A pritom, vrlo poštujemo države u koje odemo, njihova pravila, i vrlo im se divimo. Čak i previše. Znači, puna su nam usta kako Švajcarci, svaki građanin je čuva reda, kako prijavi ubran cvet i pogrešno parkirano vozilo, i svako prijavi ako neko ne plati porez. Činjenica je da država mora od nečeg da živi. Mi se zalažemo za podelu nadležnosti. To je još jedna stvar, da se država bavi državnim poslovima, a to je sudstvo, to je monetarna politika, to su unutrašnji poslovi, to su spoljni poslovi, to je, rekla sam, monetarna politika, znači Narodna banka, da se regioni bave ekonomijom, da se bave socijalnom politikom, da se bave zdravstvom, da se bave kulturom, da se bave prosvetom. Ali koliko bi onda ljudi u Beogradu ostalo bez posla? Pa, to je jedna od zamki, lepo ste to pitali. Neće to Beograd dozvoliti nikada. To je jedna od zamki, nije to tačno. Niti se povećava administracija, niti neko ostaje bez posla. Malo jeste provokativno vaše pitanje, jer je aktuelno, jer se u najveće priča o smanjenju administracije, ali ne podrazumeva uopšte ovo što pričam. Niti povećanje administracije, niti gubitak nečih ovlašćenja, nego činjenica je da mi u našem regionu sa svim prihodima koje ulažemo u zajednički budžet, da najbolje znamo da li u Međureču treba možda da se okreće ambulanta, da li treba da se obnovi dom kulture ili neko igralište, da li im treba lokalni put ka groblju, da se ne pita Beograd da li treba okrečiti neku školu, pa onda imamo problem sa materijalnim sredstvima, pa onda sa prebacivanjem, da skoro sam čula pre neki dan da jedna zaista vrlo istaknuta obrazovna institucija ima problem sa markerima. Znači, to je nedopustivo. U 21. veku je nedopustivo. Ljudi se suočavaju sa nedostatkom materijalnih sredstava upravo zbog toga što sve je centralizovano. Znači, od Miloševića, od 89. kada su urađene te promene, promenilo se sijaset vlada, promenilo se sijaset ministara. Jedino što se nije promenilo, to je ta centralna uprava. Znači, Milošević je još centralizovao Srbiju i mi nikako da dođemo do te teme da jednom za svakda decentralizujemo i da jedino na taj način... Svi koji dođu na vlast, od tada pa koji su dolazili do danas, znači borili se i u izborima govorili mi smo za decentralizaciju. Ja sam malo pre rekla da je očigledno da je bilo lažno, da se nisu istinski borili. Mi ono što predlažemo u našem programu, to je suština programa. Znači, Evropa, samouprava i solidarnost koja podrazumeva, koja izlazi iz samouprave. Znači, iz te činjenice da želimo da decentralizujemo novac, da decentralizujemo ovlašćenja, da decentralizujemo, da delegiramo obaveze i odgovornosti ljudima koji su izabrani. Znači, da ne može da bude u jednakom statusu, to podrazumeva ta treća tačka, solidarnost, da ne može da bude u jednakom statusu Jagodina, recimo, i Kuršumlija.
Znači, Kuršumlija koja je najnenaseljenije mesto u Srbiji, gde nema ljudi ni da žive, a kamoli neko da radi i da puni budžet, i Jagodina koja je u srcu Srbije i koja, eto, mislim, i razvija se i prave se fabrike. Možda i najrazvijenijima u centralnoj, posle Kragujevca. Pa, mislim, mi se trudimo, zaista. Svi smo, sad ću napraviti digresiju, ali mnogo ljudi sad već onako sa podsmehom kaže kako skupštine u lokalnom parlamentu traju kratko. Znate, svako ko se ne bavi politikom ne zna šta je skupštinski život. Znači, skupštinski život zahteva nedelje, nekada i mesece pripreme toga što građani vide na televiziji. Mi ne primamo ni dinar za to što radimo, to je opšte poznata stvar. Ja i sve moje kolege, svih nas 31, odemo na posao, dođemo na skupštinsko zasedanje koje je samo tehnička stvar, znači ono što smo se dogovarali nedeljama i mesecima unazad, samo izglasavanje je na toj sednici, to traje 10-15 minuta, jer sve je unapred već dogovoreno, ako neko ima, ako se nešto desi umeđu vremenu, pa neko ima nešto da pita, i svako se vrati na svoje radno mesto. Znači, ne gubi se vreme. Druga stvar, mislim, stranka koja je dobila najveći broj glasova na zadnjim lokalnim izborima, 62% podrške. Znači, oni mogu sve da izglasavaju. Tačno. I bez nas. Ali uvek je, istini za volju, zaista svaki suvisli predlog se prihvati, sve ono što je u sklopu nekih mogućnosti. Ja sam živi svedok da sam ja 3 godine za redom, dok sam bila u opoziciji, davala amandmane, glasala protiv budžeta, ti amandmani su se učinili korisnim vladajućoj stranci i ona ih je prihvatala. Znači, jedan amandman jeste taj dnevni centar za decu s smetnjama u razvoju. To je bio neki projekat koji sam ja, pre nego što smo izgubili vlast, započela, nisam dovršila i onda sam se borila da se to završi. Ja sam srećna što 3 objekta dnevnog centra funkcionišu u Jagodini, što je to institucionalizovano, što je to bila decenijska potreba tih roditelja i što su se oslobodili, bar za radno vreme, mnogi od njih su dobili posao. 3 od njih je počelo da radi kod mene u ustanovi, zato što imaju gde da ostave decu. I to je, eto, ta konkretna možda vrednost bavljenja politikom. To je nešto što vidite konkretne rezultate i, kako vam kažem, to je nešto što možda treba da bude, eto, možda i primer u Jagodini, da smo odustali od tih, kako je počela svetska ekonomska kriza i kako je počelo da biva jako teško, a svi razumni ljudi u krizama se sabiraju, a ne dele, i ja mislim da svako od naših građana ko nije zlonameran, da će to ceniti, jer je to izvesna žrtva političkih stranaka koju građani jako umeju surovo da naplate na izborima, ali je to racionalan, jedan razuman način ponašanja, da u situacijama kada je u celoj državi jako teško, kada je u celom svetu počelo da biva jako teško, kad su zemlje koje nikada nisu imale problem s parama, da su pričale, da su smanjivale svakojaka neka davanja, da tad odustanete od nekih političarenja, da tako kažem, jer, mislim, politika se vodi, gospodine Filipović, u Narodnoj skupštini. Mi smo ovde lokalni odbornici koji se bave životom građana. Odlično, kada ste pomenuli Narodnu skupštinu, šta je to što vaša stranka, gospođo Dejković, radi u parlamentu ili će raditi u parlamentu u narednom periodu? Ima li tu nekih novina? Ima li tu nekih programskih opredeljenja stranke? Mi imamo, kako da ne. Mi smo procenili u svom programu da je najveći problem Srbije ekonomija, i naš program s kojim izlazimo i naši poslanici u Narodnoj skupštini i mi na lokalu s kojim izlazimo pred građane, to je sve je vezano za ekonomiju, jer dok ne podignemo nivo ekonomije u Srbiji, neće nikome od nas biti bolje. Svih 6 tačaka je vezano za ono što je možda najinteresantnije, jeste vezano za domaći resurs, jer sve je jako lepo to što dolaze strani investitori. Ja bih mnogo više volela lično da vam kažem da se daju subvencije našim
proizvođačima, našim malim i srednjim preduzećima, naročito bih hvalila da se daju mnogo bolje subvencije poljoprivrednicima, jer mi smo poljoprivredna zemlja i poljoprivreda je jedan značajan deo našeg programa u okviru ekonomije. Znači, mi prvenstveno tražimo pod broj 1 da se promeni poljoprivredna politika u Srbiji i da se poveća agrarni budžet. 2,5 miliona Srba se bavi poljoprivredom. Sa dobrim ulaganjem u poljoprivrednu proizvodnju, u smislu dobrih subvencija, ali ne ovako nejednakih, jer ne može se subvencionirati površina, nego količina. Znači, ne možemo mi biti u jednakom statusu sa Vojvođanima, sa Mačvanima, znači, čak ni ovde centralna Srbija ne može biti u jednakom statusu sa jugom zemlje, gde su parcele male, iscepkane, gde ljudi se bave svim i svačim. Znači, 2,5 miliona Srba već u startu, ako se poveća agrarni budžet, znači za 2,5 milijarde eura, toliko to košta. Znači, za par godina može živeti mnogo bolje. A zašto je to važno? Zato što je važno da se subvencioniraju agrarne mere. Znači, najviše košta srpskog seljaka ulaganje ono u početku sezone, kada treba na vreme poorati, kada treba na vreme pođubriti, kada treba na vreme angažovati mašine, što zahteva gorivo, znači subvencionirano gorivo, i to ulaganje, znači, u startu 2,5 miliona ljudi diže gore, diže njihov standard. Znači, mi smo zemlja u kojoj jedino na šta možemo najviše da računamo, to je proizvodnja hrane. Da li znate koliko je naš kapacitet za proizvodnju hrane? Stvarno ne znam. 10 milijardi dolara. Znači, znate koliko je stvarni? 10 puta više. Jedni Holanđani su otimali zemlju od mora. To znam. I zemlje koje je za trećinu samo veće od Vojvodine, oni imaju 10 puta veću proizvodnju hrane od nas. Izrael je uzimao zemlju od pustinje i pravio je plodnom. Jeste, ali oni imaju u dobre irigacione sisteme, znači sisteme za navodnjavanje. Šta to je druga stvar, to je druga stvar, to je tačka broj 2, znači intenzivno ulaganje u sisteme za navodnjavanje. Sa sistemom navodnjavanja mi imamo samo u Vojvodini kanale za navodnjavanje, i to ih još Marija Terezija radila. Sa gradnjom sistema za navodnjavanje, znači, mi podižemo 5 puta proizvodnju hrane. Znači, prvenstveno tom regionalnim tim podsticajima adekvatno neće se svuda podsticati jednako. Negde je voćarski kraj, negde je žitnica kao u Vojvodini, negde treba subvencionirati stočarstvo, negde povrtarstvo, recimo na jugu zemlje svi se bave povrtarstvom. I to je, rekla bih, ključna stvar, da prosto investiciona tema. Kada bismo mi zaista položili prave investicije u sisteme za navodnjavanje, a samo država je vlasnik 800.000 hektara površine u Srbiji. Znači, u Srbiji treba navodnjavati 1 milion hektara. A te koliko je onih parcela koje se uopšte ne rade, recimo, ne obrađuju? Kako da ne, ali ono što je najveća zamerka ovoj vladi vezano za to, osim što se ne bave, eto, tim stvarima, nego evo već 2 dana slušamo o Beogradu na vodi, mislim, znate koliko će to meni da promeni život, da li će Beograd na vodi biti ili neće biti, znate koliko će to promeniti život nekom seljaku tamo, poljoprivredniku u našem selu ili možda u Knjaževcu ili Boru ili u Vranju, baš nikako. Ja ne verujem ni da će mnogi iz prigradskih opština, godine će proći, daj Bože da to urade. Ja se radujem, zaista i volim kad odem u svoj glavni grad, da to bude metropola, da liči na svetske gradove, ali mislimo da imamo važnija posla. Mislimo da je važnije da sve to što će se uložiti u infrastrukturu tog Beograda na vodi, jer koliko slušam, informisana sam da ima investitora koji su vrlo
i ozbiljno zainteresovani za gradnju i to je sjajno, ali će Beograd, odnosno svi mi pareski obveznici, morati da ulažemo u infrastrukturu, u saobraćajnice, u kanalizaciju. Prosto Beograd neće moći da ima toliki novac da to uloži u to. Ja bih zaista predložila da se razmisli o tome da se te pare ulože u sisteme za navodnjavanje i da 2,5 miliona Srba zbog toga živi bolje. Evo daću vam primjer iz Šapca. Šabac je grad koji možda bude kao parametar ne zato što je predsjednik moje stranke Šapčanin, nego zato što je on tamo na delu implementirao ovo za što se mi zalažemo. Grad Šabac je uložio 400 miliona eura, dao je 1500 domaćinstva, je dobilo subvencije za gradnju bunara, znači u vrednosti od 400 miliona eura, ponavljam. Sasadili su jagode. Znate li, jagode, ja se ne bavim poljoprivredom, mislim, samo slušam o tome, ali kažu da jagode zahtevaju 70 dana rada. Znate li koliko je, samo zbog toga što su navodnjavali i što je grad, kažem, uložio te pare, skoro 500 miliona eura u sisteme za navodnjavanje, u bunare. I to ne za razliku od Jagodine, mi imamo vodu na 10 metara, 20, 30. Oni su bušili na 100 metara. Znate li koliko je prihod, koliko je zarada jednom domaćinstvu tom od tih 1500 koji su se bavili proizvodnjom jagode na taj način? 12.000 eura. Da su Lubenice u pitanju, to bi već znali. To je činjenica. Grad Šabac je posle, jer taj projekat traje već nekoliko godina, zakupio 180 metara kvadratnih Milanske pijace. Imaju dogovor sa grad Šabac, grad Milano. Znači, napravili su dogovor, Šapčani prodaju ovog trenutka na Milanskoj pijaci svoje jagode za 9 eura i 20 centi. Znači, svako od nas ko kupuje jagode može da zamisli, a da ne pričamo o proizvođačima koji, nadam se, slušaju večeras, znači koja je to zarada. A šta je ključno? Ključno je samo da se adekvatno to obrađivalo, da se navodnjavalo, da se vremenski adekvatno jeste, ulagalo. Jeste, neko će reći, lako je bilo Dušanu Petroviću, on je bio ministar poljoprivrede, iskoristio svoj položaj, pa svoje seljake pa, svog kraja. Pa, znate šta, mislim, sve dok zavisi od toga koliko je vispreni, koliko je prodoran lokalni neki političar i da od toga zavisi budućnost nekog dela Srbije, mislim, sad svi nama kažu, blago vama, vi imate Palmu. Šapčani, blago vama, vi imate Dušana Petrovića. A šta je sa 130 gradova i opština koji nemaju predstavnike u Republičkom parlamentu. Znači, oni nemaju predstavnike u Republičkom parlamentu. I upravo to je, vezujem za ono sa čim sam počela. Znači, neravnomernost u svemu. Sa programom koji mi zagovaramo, svaki građanin, svake mesne zajednice će odlučivati o svom novcu. Ja ne kažem da to može sutra, znači, ali ćemo se mi zaista srcem se borimo i ja sam sigurna da ćemo istrajati, jer ako smo morali da uredimo toliko propisa sa propisima Evropske unije, evo, ovo je tema sledeća. Mi smo se bavili, zašto, pitali ste me malo pre, zašto to nije urađeno u prethodnom periodu, dosta je vremena prošlo. Mi smo imali, gospodine Filipoviću, vrlo važne istorijska pitanja koje smo morali da rešavamo. I koje još nisu rešene? Pa, nadam se da su blizu rešenja i to istorijski bolne teme, nije to lako, svi ljudi u Beogradu su ipak samo ljudi i trebalo je to uraditi u miru, a ne u nekom građanskom ratu. Kažem, ja sam srećna što sad 99% Srba misli da je pravac kojim je okrenuta zemlja, pravac ka Briselu, pravi pravac i da zaista će nam doneti ne neko med i mleko, ponavljam, ne nešto sad da ćemo mi da dobijemo, već sad se vide efekti uređenosti zemlje. Da li sad neko može da duguje nekom dobavljaču više od 45 dana? Šta mislite, da je to sad, mi smo se u Srbiji setili, pa to smo znali i pre, nego su sad poštujemo pravila jer smo u tom predpristupnim pregovorima, pa mnogo što šta ulazi u našu zemlju, mnogo što šta izvozimo i
moramo da poštujemo pravila koje se poštuju u civilizovanom svetu. Da više nema hidučije, da više nema neplaćanja poreza, da ono što je državno mora da se plati i da mora računi moraju da se plate. Znači, kao što vi morate i ja, moram da dobijem platu za svoje radno angažovanje, jer sam otišla na posao i radila. Znači, 3,5 milijarde investicija je potrebna koja bi se vratila za 4 godine. Čini se da je Dušan Petrović spominjao nešto, neke promjene u sektoru energetike, ako se ne varam. Ja bih samo, ako dozvolite, još jednu rečenicu vezano za ovaj, za promjenu agrarne politike i poljoprivredne i za ovo navodnjavanje. 2012. godine je zaposleno 1300 agronoma koji su servisirali preko 300.000 porodica u Srbiji koje se bave poljoprivredom. Boga pitaj zašto su ti ljudi otpušteni. Znači, mi se čudom čudimo, jer je to toliki bio efekat dobar. Tih 1300 nezaposlenih dotle agronoma su ulazili u kuće poljoprivrednika. Ja sad postavljam pitanje svakom, pa i vi ste odlično upućeni u tu temu. Da li bi se desilo da mi imamo aferu alfatoksin, da je neko od tih agronoma ulazio u kuće tih poljoprivrednika, znači nema sile da ne bi primetio da je hrana u silosima, da nije adekvatna za ishranu stoke i upozorio bi, i to se ne bi desilo, znači ne bi ljudi imali onoliku štetu. Upravo zbog toga da ne pričamo o tome da sad u savremenoj toj industriji tih hemijskih sredstava ima sve i svašta i ono što koristimo za kućnu upotrebu, znači sipate pola za pušača, ono što smo nekad sipali punu čašu. Znači, pa je pitanje da li ti ljudi pravu meru koriste za prskanje, za ja hoću nešto iskreno ovako sada da budem ja sa druge strane, a ako bi mene to pitali, imali bi pravi odgovor, to niko ne poštuje. Ali da li sad uđite u druge cipele, pa budite neko ko kupuje na pijaci za svoju decu, i da li biste vi to kupili za svoju decu ako je tretirano hemikalijama koje ostaju u proizvodu, i da li je to dobro da jedemo i mi i naša deca. Upravo zato što smo nepismeni za korišćenje toga, upravo zato što mora struka da se pita. I sve dok se ne pita struka, sve dok se u ovoj zemlji ne poštuje obrazovanje, sve dok svako zna na svaku temu sve, neće nam biti bolje, verujte mi. Znači, ja zaista apelujem i svi mi apelujemo da se ti ljudi vrate na posao i da zaista služe kao savjetodavci tim ljudima, jer mi smo u periodu dok smo ratovali i dok smo se borili, prespavali jedno par tehnoloških i ja mislim jedno dve naučne revolucije. Ceo svet je otišao miljama unapred dok smo se mi bavili sobom i s tim, s tom pričom je valjda dosta. Dajte sad da se pozabavimo suštinom i da se pozabavimo životom. Ono što je treća stvar u našem programu, to je korišćenje biomase. Znači, mi imamo 1.100.000 Srba do 1.200.000 Srba ima u posjedu šume. U naše šume, verovali ili ne, znači, posle Drugog svjetskog rata niko ušao nije. 2012. je isto upušteno i to je Dušan Petrović bio ministar poljoprivrede, on je upustio jedne i druge, ušlo je 200 šumarskih inženjera. Prvi put, posle Drugog svjetskog rata. Ja kad sam čula za tu činjenicu, ja sam bila poražena. Šta je bilo sa njima kasnije? Su oni otpušteni su, svi su otpušteni. Jer u šumama imamo najezdu gubara sa trenutno. Mi imamo jako veliki problem u šumama, jer imamo loše šume koje nisu čišćene. Znači, tih 200 ljudi su upošljeni i poslati su da snime situaciju u šumama. Da li znate koliko novca tamo istruli? 2 milijarde eura istruli u šumama, a 1 milijarda eura istruli u poljima od ostataka od žitarica. Žetve, da li znate koliko mi naša zemlja daje za uvoz nafte? 3,5 milijarde eura. 2 i 1 su 3. Znači, mi 3 milijarde eura pustimo da
propadnu, da ne pričam o ekologiji, tu temu što ste vi otvorili, to je posebna tema, ali samo ulaskom i snimanjem tih šuma, čišćenjem šuma, izvoženjem tog šumskog otpada i preradom u biomasu, u pelet, prvo bismo štedili gorivo, jer to je organski obnovljiva stvar, znači organski obnovljiv resurs, znači drugo bismo očistili šume, pa bi to bile zdrave šume, a ne loše šume, kako kažu šumarski inženjeri. Treće, sa dovoljnim brojem rasadnika za šume, mi bismo dobili kvalitet životne sredine. Znači, da ne pričam, to je otvorena jedna industrija, prosto industrijska grana, i zbog toga sve što pričam večeras povezujem sa ekonomijom. Znate koliko investitora bi došlo kada bi zaista država ozbiljno uložila u promenu agrarne politike i ove sisteme navodnjavanja? Pa molili bi proizvođači sistema za navodnjavanje da dođu i da prave sisteme za navodnjavanje u Srbiji. Znate li koliko bi to ljudi zaposlilo? Zašto bismo mi morali da dajemo stranim investitorima 6 do 10 hiljada po radnom mestu, kad bi molili ljudi i za ove stvari i za sisteme za navodnjavanje da dođu i da to proizvode kod nas, da to proizvode Srbi i da kupuju Srbi. Znači, to je treća tačka, znači na taj način ovde 2,5 miliona ljudi sa promenom poljoprivredne politike u startu bi živelo bolje, jer bismo, kažem, 5 puta najmanje povećali proizvodnju hrane. Mi nismo iskoristili, recimo, taj vakum kada je Evropska unija uvela sankcije Rusiji, s kojom mi imamo sporazum o bescarinskoj trgovini. Znači, mi nismo iskoristili taj vakum, ne koristimo ga i dalje, zato što mi nemamo organizovanu poljoprivrednu proizvodnju. Mislim, Rusija je veliko tržište i samo Moskva možda primi sve što Srbija proizvede, ali neće svašta. Znači, oni hoće standard. Kad smo zadnji put bili u Moskvi u nekoj prirodno-političkoj delegaciji, baš... Ma, Rusi samo, ako im je u interesu. Pa, gospodine Filipoviću, svako gleda sad više svoj interes. Rusi. Znači, i Rusi, i Amerikanci, i Britanci, i Francuzi, i Srbi, sa Srbima svako gleda svoj interes. Evo, ste čuli nedavno izjavu lidera LDP-a, koji kaže da je na neko pitanje Putinu u Skupštini, kada je gospodin Putin obilazio Srbiju, i rekao da će Srbija da se okrene NATO paktu, šta bi onda bilo? Ove, malo te ne rekao, okrenut ćemo rakete na vas. Toliko od Rusije. Imamo mi ministre vojne, predsjednike vlade, premijere, geostrateške analitičare, ne, ali pa neka samo se oni bave time. Kako je situacija bila? Pa, mislim, to je tako visoka politika da stvarno, mislim, osim u domenu zanimljivosti. Šta je četvrta tačka? Četvrta tačka je energetska efikasnost. Ja mislim da je to možda najzanimljivija tema za naše građane. Mi ćemo ponuditi u skorije vreme, ponudit ćemo i u programu i ponudit ćemo gradu plan na koji način možemo da zaštitimo ove ljude, samo koji spadaju u kategoriju nezadovoljnih potrošača toplane, i mislim, u svo uvažavanje zaista problema, mislim da mnogo štošta se zloupotrebljava od nezadovoljstva naroda. Samo 3 grada u Srbiji nisu povećala cene grejanja. To je strašno. Ja ne znam i na pomisao da neko treba od plate od 20.000 da plati grejanje 18.000. To je panika, sigurno. Koje 3 grada nisu povećala? Pa, zaista ne bih mogla da, ali mislim, pročitala sam da samo 3 ili 4 grada u Srbiji, ne bih da licitiram jer nemam tačnu informaciju, ali svi ostali su povećali. Ono što je potrebno, to je da mi ulažemo u obnovljive izvore energije, i ono što mi predlažemo i u programu u Republičkoj skupštini i u tom izbornom programu i u programu koji ćemo ponuditi na lokalu, jeste da grad krene u projekat energetske efikasnosti, odnosno formiranja energetskog pasoša za grad. Znači, upravljanju projekata, ima puno tih predpristupnih fondova sad koji zahtevaju prosto samo da imate plan. Znači, da država da jednu sumu subvencija, da grad da jednu sumu, a da građani sufinansiraju, i da mi
milion i po kuća u Srbiji, znači se greje na struju, gaz ili daljinsko grejanje. Milion i po građana je sad u velikoj neprilici zbog povećanja cena grejanja, koje ne zavise od odluke lokalnih funkcionera, nego zavise od cena tržišta nafte, gasa, na koje nemamo uticaja. Mi imamo problem da moramo da poštujemo ta pravila, da prosto nemamo mogućnosti da na drugi način delujemo, osim da 3 milijarde eura je potrebno uložiti za celokupnu Srbiju u projekat sufinansiranja sa niskim procentom davanja kredita građanima da uđu u projekat izolacije svojih stanova i zgrada. Znači, taj projekat se isplati za 4 godine po mišljenju stručnjaka. A šta je suština u ovako malom vremenu, ako mogu da kažem, mada će, nadam se, zaintrigirati mnoge naše građane. Znači, plan je da uz račun, uz vrednost uvećan 5 do 7 eura, građani u tih 4 do 7 godina, već zavisnosti od visine subvencije, isplate ta sredstva koja se doniraju za izolaciju. To je i globalni problem, to je i globalna, kako vam kažem, i interes da se koriste ti obnovljivi izvori, ne da se štedi energija, jer energija i voda je sad svetska tema i svi se trude da štede i struju i gaz, jer to je ograničeni resurs. I sa projektom izolacije zgrada, ustanova, znači došli bi i investitori koji bi pravili prosto taj projekat angažuje 70% građevinsku industriju, a 30% industriju pravljenja tih izolacionih materijala. Znači, svako ko je izolovao kuću, ko je imao mogućnosti da se upusti u taj projekat koji je jako skup, nažalost, znači, zna koliko manje plaća energente, koliko manje plaća zagrevanje stana i kuće. Znači, retko ko od građana Srbije ovako siromašen ima tu ušteđevinu ili mogućnost, to mora država i grad, lokalna samouprava da podrži. Znači, da se građanima da mogućnost da oni to otplaćuju na rate, kažem, sa jako niskom kamatom, uz račun 5 do 7 eura. Mi imamo razrađenu strategiju kako je to moguće. Para iz predpristupnih fondova ima za tu namenu, znači samo treba napraviti dobru vezu. Znači, grad koji je zainteresovan za svoje građane to da uradi, Republika, Brisel, znači predpristupni fondovi, neće Zapad da da pare na majke mi. I eto toplih stanova. Pa, peta tačka je strategija rudarstva, to je još jedan resurs Srbije koji, o kome niko ne priča, a mi se zaista i tu čudimo zašto ta tema nije aktuelna u Narodnoj skupštini. Elem, 2012. je ušla strategija, usvojila je vlada, strategija rudarstva, koja nikako da uđe u republički parlament i da se o njoj priča. Znači, mi imamo jako puno zainteresovanih investitora iz Indije, iz Slovenije, koji su zainteresovani za naše rudnike, za ulaganje u istraživačke projekte, u taj proces pravljenja privatno-javne svojine. Znači, šta već to sa sobom nosi, to je već svako od nas može da zamisli, kad neko želi da investira svoj novac u eksploataciju nekog uglja, u eksploataciju škriljaca, recimo u Aleksincu, ali to je tema koja zahteva onako jednu ozbiljnu stručnu debatu, rekla bih, jer je, mislim da je najveći problem tu ekološki, ali ono što je karakteristično za naš kraj, recimo, da postoje ozbiljni investitori koji su zainteresovani za Rembas, za Kolubaru, i samo treba da se donese plan u Republičkoj skupštini. Zajedno za Srbiju nudi plan. Zajedno za Srbiju naš poslanik je i uradio tu strategiju koja je usvojena na vladi, kažem, ali koja nikako da dođe da bude tema. Znači, sa tim investicionim projektom
kojem je ciklus 7 godina, milijarda eura je svake godine dobit. E sad, to možda bude našim građanima jako sad čudno. Znači, 3,5 milijarde ovamo, pa sad milijarda ovamo, milijarda nam, u principu, to su jako mala ulaganja za efekat koji imamo. Znači, umjesto što se grade Beograd na vodi i svakojake druge investicije koje su šminka, ja zaista apelujem na sve političare koji brinu, bar tako kažu, da brinu o nama kao građanima, da investiraju evo u poljoprivredu, u sisteme za navodnjavanje, da investiraju u čišćenje šuma, upravljanje biomase koja bi napravila jednu potpuno novu industriju. Putovali ste s nama u Grčku i vidjeli ste koliko Grka se greje na pelet. Znači, svi su prešli sa gasa na pelet. A to je nešto što nama trune i propada po šumama. Zašto bi morali da kupujemo gas od Rusa, po kojoj ceni, zašto bi morali da kupujemo naftu od Emirata, već gde je kupujemo kad možemo da koristimo to naše gorivo sada koje ima sutra. I naftu od Rusa kupujemo. E, i to je šesta tema. Nis, osjećao sam. Znači, mi insistiramo da naš ruski partner uloži 600 do 800 miliona dolara u osavremenjivanje NIS-a. Znači, jer ako to ne uloži, procjene stručnjaka su da ćemo sa NIS-om proći kao sa Železarom i da to je jedna od neuralgičnih tačaka u Srbiji, jer mi imamo ograničene izvore nafte i potrebno je uložiti, kažem, tu negde oko 600 miliona dolara za tu dubinsku preradu da bi ta naftna industrija opstala u Srbiji, jer Bugarska je napravila savremenu, svi u okruženju već prave jako, jako, jako rizična situacija, dođemo u situaciju da to izgubimo. Gospođo Dejković, mic po mic, mi i ne osetili smo 55 minuta skoro. Pa to znači da je bilo zanimljivo. Meni, za nas, meni interesantno, nadam se i našim gledalcima. Ja vam zahvaljujem na večerašnjem gostovanju. Nadam se da će što skoro je vreme ponovo ovde doći sa nekim novim pričama, naravno možda i sa rezultatima sa izborne skupštine ovde, kada je u pitanju gradski odbor, ja ne znam, ali pretpostavljam da će to biti uskoro. To je nama najmanje važno. Ja želim da naše građane pozdravim, da im čestitam uskršnje praznike, da pozovem ovom prilikom da ih provedu u miru i u radosti, da pozovem ovom prilikom sve proevropske orijentisane stranke na jedno zajedništvo, jer ovako podeljeni ne možemo ništa. Moramo svi da se udružujemo, evo ako ime može da bude simbol za poruku Zajedno za Srbiju, poziva na zajedništvo, mi smo otvoreni za saradnju sa svima, ne plediramo da budemo lider, mi želimo da budemo zamajac oko čega ćemo, oko ovih životnih tema želimo da napravimo konsenzus i da napravimo jedan dogovor koji će, nadam se, napraviti jedno akciono jedinstvo da građanima ponudimo nešto sasvim novo, a ne samo priče kako će kad ja dođem na vlast, ma sve ima da vam bude najbolje. To smo vi slušali. Najbolje. Eto, ja vam još jednom zahvaljujem. Vama, poštovani gledalci, čestitam sutrašnji veliki petak. Vaskrs koji predstoji, sa nadom da ćemo živjeti u nekoj boljoj Srbiji. Živela Srbijo, pa ma gde god da bila. Prijatno.